I ove pločili su odrani. A to je neka ograda, šta to? A to je jedna prostorija i... Gde prostorija ima treća, tamo je to ostalo, ostalo srušeno i na tom mestu garaže skroju. A ovo je ovako stajalo? Da. I niko nije znao šta je? Ima i da su znali, ali nije se radilo na tom. Aha. Znači nije se zaštitalo. Dosta je propalo, ruinirano. To je jevrijsko kupatilo, šta je? Tako, da, obredno kupatilo. I pokažu, što kaže Peđa, ovog mikve. Aha, i sad vi radite za njihov račun? To je firma neka ili... Da, potre muzeja. Muzej Pomišljaj izvodi radove. A to je firma neka ili... Ne, ne, Muzej Pomišljaj izvodi radove u... Vi ste iz muzeja? Tako je, da. A to ste sve izbacili iz zemlje? Sve, bila je ova već druga tura tako. Da. Druga tura zemlje? Druga, da, i već. A ovaj beton šta je? To smo ove skidali sa tih, gde su garaži bili. A tu su garaži bili? Da, taj betonski sloj je ovo sada, znači ispod da je lažimo na prvobitni sloj, te ploče. Aha. A ovo su bile beton za garaž? Tako je, da. Još ova garaž ostala da se sloni tu od Crvenog krsta. A i tu ćete sloniti? Tako je, da. I te garaže su faktički to sakrivali. Tako je. Znači, taj prostor kad se pokrije, nadamo se, on će biti zaštiti. Da bude pravi spomenik istorijski. Da se zaštiti, kako se dobre pare, jevrijska opština, opština Pirot, vidimo da obnovimo. Bravo. Hvala.